Dobro večer, poštovani gledalci. Ovo je još jedan magazin Ina na kanalu televizije Pink. I još jedna praznična emisija. Dakle, ceo decembar smo u prazničnom raspoloženju. Na početku, naravno, moram da pozdravim prijatelja ove emisije. Večeras je prijateljem emisije Imunitea, stimulator efikasnijeg imunosistema. Onda Alta Moda, boja za kosu, italijanskog proizvođača Alfa Parf, boja, sjaj i maksimalna nega. I Oral Flux, rastvori kompanije Actavis za lep i zdrav osmeh. Nešto više o ovome tokom emisije. Složićete se da nam je vreme novogodišnjih praznika jedna od najvećih briga šta ćemo pripremati za novogodišnju trpezu. A pre svega da li imamo dovoljno para za sve naše želje i prohteve. Petar Gajić i večera sa nama. Zdravo i dobrodošao. Dobroveče. Snalažljivost u kuhinji podrazumeva da umemo da spremimo jelo od svega onoga što se našlo u našem frižideru. Slažiš? Absolutno. Jel to može, Petre? Naravno da može. I u vreme oskudacije, pazi. I u vreme oskudacije. I u vreme oskudacije. Večeras će i moja ličnost i kuvati vama otkriti neke svoje kulinarske vištine. Ana Kokić, sad će ti. Zdravo i dobrodošla. Kako si kuvarica? Pa mnogi će reći dobro. Mnogi će reći dobro. Da. Misliš, tvoj suprug će reći i deca dobro. To... pa i naši prijatelji, i moji ukućani. Da, e, šta mučka. Kuvate na samom početku, pošto je to tema večeras? Da skuvamo od, sve, od onoga što imamo u tom trenutku u frižideru. Šta imate vi u frižideru, izvinite? Dobro. Jedan rižoto. To ćete spremati, da Ana voli da gricka i da se zdravo hrani, ili tako? Da. A, zato se tako lepo dotirala tu liniju. Pa smo napravili neku kombinaciju, da, zanimljivo. E, vi spremajte i kuvajte i pržite i sve što... I da ja pozdravim ove, još moje goste. Dobroveče, kako ste? Dobroveče. Evo, ako, sa kime ćemo večeras da se družimo u ovoj prazničnoj emisiji? Talenat se ne može kupiti novcem, to će vam reći Aleksa Jelić, koji je večeras sa nama. Dobroveče. Žena je spremna da sve, sav novac koji ima potroši na sebi, uglavnom kažu u vreme praznika na garderobu i da tada njenoj sreći nema kraja. Da li će se sa tim složiti i Jovana Joksimović? Zbunila sam se, Janković te zovem. Piše mi Joksimović. Zdravo i dobrodošla. Novac ponekad uklanja neprilike, ali ih i stvara. Suzana Mančić će nam o tome večeras reći. I znamo dobro da se bogataši nikada ne pitaju kako su zaradili prvi milion. Milomir Marić. To pitanje nije za mene. Nije za tebe. Ne. Ne. Ne znam, Marić, to ćemo da probrstimo. Kako sam pre jedno mesec dana pitala Miloša Bojanića odakle vam novac za one oldtimere. I oni su sve rekli da sam nevaspitana što sam ga to pitala. E sam nevaspitana ispala? Apsolutno. Stvarno, je baš ti hvala. Ispala si nevaspitana. Nevaspitana, da, da, dobro. E, znate da ono što sve žene vole u vreme praznika, to je da čitaju omiljeni magazin Lepota i zdravlje. Suzana, tebi smo dali da prilistaš ovo praznično izdanje. Na naslovnoj strani je Mirjana Karanović, koja poručuje: ne verujem da postoji druga šansa, moramo ovaj život da iskoristimo do maksimuma. Zatim, u tom novom broju možete da potražite mapu beogradskih vrućih mesta za provod u vreme prazničnih dana i da izaberete savršenu parti haljinu već sada. E, znamo isto da u vreme praznika ono što žene imaju na trpezi, to su kolači. Ja sam odlučila da sa vama večeras podelim kolače kompanije Balkan Cakes. I sigurno sam da ćete uživati tokom emisije. Vas pozivam. Svoje kolače možete da, da umesite, a možete da sipate svoju omiljenu kafu ili omiljeno piće i da zajedno sa nama uživate. Vidimo se za koji minut. Još jedno praznično izdanje emisije Magazin In. Tema je večeras koliko nam je zaista novca potrebno za sreću. Prava tema u ove praznične dane kad se svi prebrojavamo. I imam ovako prvo pitanje za sve vas. I sad vola bih da mi na prvu loptu odgovorite prva asocijacija koja vam je, a to je koliko nam je tačno novca zaista potrebno za sreću. Ja znam da je to individualno, ali... Na mesečnom nivou ili na... Kako se ko osjeća? Bože, kako se ko osjeća? Ajde, ko je spreman? Pa evo, ja ću da ti kažem, ja mesečno ne mogu ispod 2000 evra. Ali ne mogu, ne da za sreću, nego za goli život. Za goli život, za opstanak. A za sreću, pa za sreću, uf, pa bilo, lepo bi mi došlo. Šta ja znam? Jedno, pa dobro, 10, to znam da ne mogu da imam, ta vremena su prošla, ali 5.
5000 evra. Ti si kući preračunavala. Da reći sve probleme. Mislim, ono na mesečnom nivou. Jasno, jasno. Da plaćam uredno deci školarinu, da plaćam škole vožnje. Da vodiš račun o sebi. Da vodim račun o sebi, o deci. Znaš koliko ih ima, Bog te video. Ja imam 3 devojke, kuće i mače. I plus ja. Ozbiljna familija. Ozbiljna familija. Jasno. Dobro. Ja ne znam zašto Suzana ruši mit o sebi. U ovoj emisiji. Ja sam mislio da je ona nešto ozbiljnije. Pa ono 5000, ništa. Pa ne, srušit će mit. Pa nju će sad neka sirotinja da proganja. Pa ja ne znam. Mene je onako sirotinja proganja. Za sirotinje i ovo mnogo. Ne, govorimo, govorimo. Pa naravno. Možda Suzana želi da se svidi narod. Zato je da se dodvoriš kao ja. Ja to mogu. Možda se kandidujem. Pa za nešto se kandiduje i onda ima skromne protjeve. Teška su vremena. Ovi što se kandiduju za nešto, njima je to za veče. Za veče, aha. E, imaš ti neku cifru, Marić? Oćemo na ti ili ćemo na vi? Pa ja ne mogu da shvatim. Ja sam i pristojno zarađivao u posljednje vreme i posljednjih godina. Imao i nemao. I opet ti nije dosta. Ali živim kao student. Ja ne znam, ja sam tad živeo možda čak i bolje nego sad. Stvarno? Pa ja ne znam kako sam to uspevao. Da, ne znam. Ne znam ni sam, ne mogu da nađem tu formu. Ja sam bio mlad. Znači ti bi voliš da se vratiš u studentske dane? Pa ja već živim kao student. Kao student živim. Dobro. Na prvu loptu samo da mi kažete. Ja to u količini, u ciframa ne mogu uopšte da se preračunam zbog kredita i tih mesečnih troškova koji svakog prvog, odnosno 28. Izdvojiš svima. Meni ovako samo odu, kao da ih nikada nije bilo. Ali mislim da bi mi za sreću na generalnom nivou bio potrebno otplata kredita. Da ga nema više. Jednu obavezu više, jasno. Da, da ga nema. Aleks, imaš li ti muke sa kreditima ili sa 5000 ili ko mali se vrati? Pa imam male muke sa malim kreditima, ali opet su krediti u pitanju, tako da razumem naravno Jovanu, ali složio bi se sa Suzanom, neću reći 5000, ali reću recimo 2000. Pa dobro, ti si sama, za tebe 2000. Ja sam očekivala ćeš kupiti. Ja imam kuće. Ja imam kuće. Ja sam očekivala ćeš ti po Beyoncé imati neke prohteve. Najskuplje je živjeti u sirotinskoj zemlji. U bogatim zemljama oni znaju da cene svoje pare i kad dođu gdje moja tašta iz Nemačke, ona ne može da veruje kad je odvedem na pijac ili u prodavnicu. Kaže, kako vi uspevate da živite? Pa, recimo, od jedne kupovine oni u Nemačkoj mogu da žive mesec dana. Ono što mi kupujemo svaki dan. Ali sad zato mi zdravo hranimo. A zato ja ću vas danas dobro da najedemo. Ali najbolje da se ne hranimo. Da bi lepo izgledalo. E, sad ovako. Praznični dani su, kažu, period u godini kad imamo najviše izazova. Da trošimo i ono koliko imamo i ono koliko nemamo. I kako se nosite posle sa tom situacijom imati pa nemati? Dobro, ja imam jednu situaciju gde je 19. slava Sveti Nikola. I bila. Tako da to je nešto na što odlazi enormna količina novca. Pa onda pre toga treba da okitimo jelku. A pošto se jelka kiti i svake godine je tu u stanu iza slavu, onda ne može baš svake godine da bude ista. Ista, jasno. Pa da, i onda ti, evo ove kugle, to je svake godine sve skuplje i skuplje. Slažem se, to sam... To je neverovatno. Dakle, ista veličina kugle je svake godine sve skuplje. Da se odmaraš malo što kad dođe beba, pa kad on počne da ima svoje prohteve. On, ja? On ili on? On, a ti da! Nećeš mi da li će biti on. Da ti kažem, ja pošto imam sina... Svi govore on. Ja ušte ne znam zašto. Ja pošto imam sina, inače svima govorimo on. A ne znam. A ne znaš, još uvek... Ja isto pitam. Ona, ja? Ti kažeš ona. O, dobro. Ja kažem on. Možda zato što sam mama dečaka, pa ja se tako... Još je moj sin na Svetog Nikolu rođeno. Da misliš koji je to trošak, tek? Da. Ali dobro. Tako je, to je trošak 2 u 1. 2 u 1, jasno. Za čas završiš. Zbog jelke. Zbog jelke. Ja sutra imam goste. To sam provala da je jako dobro i jako isplativo. Zašto? Pošto ne slavim rođendan, ne slavim novu godinu, uvek sam negde na putu. Onda sam organizovala sedeljku. Pozvani ste svi. Sutra hićenje jelke, ali može se donese nešto i za pod jelku. Znala sam da je to. Evo da ti kažem.
Pošto je Larmas dizajn zadužen za dekoraciju u ovom studiju, ja ću ti ovako jednu Larmas kuglu pokloniti da staviš na jelku. Možeš sutra i lično da je doneseš. I lično je. Mnogo si se istrošila. Ja, u ovoj emisiji jednu kuglu. Pa dobro, Mariću. Hrana, kolači, kafa. Sve sam udacija. Sve možete nasti kući. Evo, taman za ti se troškariš na tuđi račun. Kupi nešto u prodavnici. Da sam ja domaćica, da sve možete da odnesete. Samo nemojte ovo da mi dirate. Ovo mi treba. Kako se nosite posle tom situacijom imati pa nemati, Aleksa? Dođe sad, ono, 1. januar, probudiš se i shvatiš. Ja ti moram reći da se ja više sa tom situacijom ne nosim. Kao mlađi sam stvarno imao tih momenta, sad imam, sad nemam, a sad nekako što sam stariji, više volim da uvek imam. Aha. Izvini, zaustavi se kod tog starije. Jovana i ja moram da podelim tu impresiju, s tom sam bile šokirane. Jovana mi je rekla, a pa taj mladić je gost, baš lep, on je mlađi čovek. I ja kažem, neko jeste stvarno, ja pogledam. A Jovana, ja sam isto godišta, tako Jovana? Jeste, ja sam da kažem, stari su Jovana. U stvari sam mi rekla kako je tačno bilo. Ja sam rekla, jo, super mali Aleks. Ne, tako nešto, da, zaboravila sam. Ispod Aleksa, dosta stariji od mene. Da, ja kažem, Jovana, znaš ti da je on skoro moje godište, odnosno, mislim sam da je stariji od tebe. Ti prizgledaš mnogo mlađa. Hvala puno. Da, nešto ti se dešava. Dobro, ajde sad malo komplimentirajte meni i Marića. I mi smo isto godište. Evo, isto godište. Stvarno si i Marića. Suzana, ti izgledaš kao moja mlađa sestra. E, tačno tako. Pa, apsolutno. Imate vi to imati pa nemati, a tu situaciju? Ceo život je kod mene imati pa nemati. Ceo život. Od studenskih dana. Da. Neće me para sada. Neće sada ništa. Pa ne, ja računam da će opet da me krene. Opet će da ti krene, boga mi. Nekoliko puta me krenulo, pa... I sad će. Pa nikad nisi više radio nego sad. Jeste. Pa ko je od rada nešto zaradio u Srbiji? Ovo Srbiji. Pa to rade samo oni očajnici, robovi, koji za bolje ne znaju. Da, to što kažeš, nikad nisam u životu više radio i manje imao. To ti je ta priča. To je moja... Trenutna situacija. Trenutna situacija. Jo, dajte maramice, molim vas. Jel Venija ima maramice? Evo, suze su me počele. Kako niko ništa nema ovde. Niko, ne, da ti kažem, nismo mi rekli da nemam. Isključite televizor, ako su ovo neuspjeli ljudi u životu. Zašto da ih gledamo? Hoćemo neke kojima ide. Jeste, pogotovo ove praktične dane. Pa da. Samo da vidim kako vama ide. A oni kojima ide, oni se ne slikaju. Ne slikaju? Oni čute mudro. Oni čute, njih niko i ne zna. Ukoliko već nisu uhvaćeni. Dobro, Mata. A onda opet ne mogu da se slikaju. Jasno, jasno. Kako vama ide, Ana? Šta ste spremili? Rižoto. Pa čekaj, će li samo da zobaju pirinač ovdje danas? Ne. Neće, kaži. Petar, šta ste dodali još? Ako ostanu do kraja večeri, dobit ću žuč. Ako se ne zapalimo umeđu vremenu. Da. Prase u rerni. Prase u rerni, za svaki slučaj. Za ne di Bože. To nova godina bez praseta, čekaj. A čekaj, ovo se uzima iz svog frižidera ili iz tuđeg frižidera. Možemo da idemo po kućama. Da uzimamo i tuđi frižider. Pre, Mariću, pirinač imaš i u svom, ne frižideru, nego u svojoj ovoj... Ja sam video te bogataške kuće, obično su im frižideri prazni. I ja sam to videla. Nemaju, možda indijski orah, ovako, nešto, ili da se nešto nabode što naruče. Pa tako ti i kod Ane Kokić, i kod nje tako nešto ima, samo se nabode, jel da? Kao u ovim imućnim kućama, jel da? Ne, mi moramo ići na frižidere u sirotinskim kućama. Tamo ima i čvaraka, i kulena, i svega. Pravu zimnicu, sve. Dobro. A recite mi sada, ko teže podnosi nemaštinu, muškarci ili žene? Šta ste shvatili? Muškarci. Definitivno. Žene. Sigurno. Zašto? Kaži, molim te. Pa ja mislim zato što muškarac u Srbiji vlada ta... Pa mislim, ne samo u Srbiji, nego svugde. Muškarac je glava porodice. Pa onda samim tim ta glava porodice, da bi bila poštovana od strane porodice, mora nešto u tu kuću da donese, unese, da nekako se vidi da on... i finansijski svoju porodicu izdržava da bi zavredao i neko poštovanje. Kad nema poštovanja, on više nije glava porodice. Kad nema para, nema poštovanja. I to sve tako ide. A nema ni ono treće. Ono treće si zaboravila. Prosto, ne može se kad se sekiraš, ili tako? Aha, ja da pokrašim. Lakše ženama. Mi uvek možemo. Nemoj sad, ona je trudnica, molim te. Nemoj na te teme. Napada Janu Kokić. Ali, Sanje, ja ne razumem ove žene srpske. Što više uneseš u kuću, džeparas ti je manji. Ja to ne smatam. To sam nešto loše učila. To je zato što, Mariću, uneseš i ostaviš. Uneseš, ostaviš, a džeparas... Treba da uneseš i da daješ. Po potrebi. Ali stalno, stalno. Pomalo. Pomalo. Da se ne pretera, a opet da ne budu se želje.
ako pre nego što daš, ne daš sve odjedan, sve što imaš, ako uzmeš nešto na stranu, ja stalno sam... Uvijek si sumnjiv. A ti imaš nešto na strani? Nemam. Ne, ja sam stalno iz džeparen. A iz džeparen? Iz džeparen i nikad nema ništa po džepovima. Ja onda ne znam gdje sa strane da ostavim. Jasno. E sad, Jovana, ti si, nedavno sam sad čak pročitala jednu izjavu, a to je ovaj, obično važi za trudnice, to je da im se sve želje ispunjavaju i ti si se ona vjerojatno u šali rekla, ja sada samo želim, svi moraju svi da mi ispune. Ja sam razmišljala... Jesi samo koristiš to? Ja ne koristim. A trebalo. A trebalo. Imaš vremena, da. Imaš još pa da se opameti. Ali gde god da odemo, svi kažu sad samo izvoljevaj, jer do sljedeće trudnoće, ako budeš ostajala u drugom stanju, nema izvoljevanja, nego ćeš samo morati da činiš što mužu, što detetu. I kaže, sad nemoj uopšte da te bude sramota. Mene se nešto kao da ne bude, ja vidiš što je kenkavanja, pa sad da, sve nešto hoće. Tako da evo, baš planiram sad od nove godine, to mi je jedna od novogodišnjih želja, postajem... Razmažena. Da, želim za sve pare, što kažem. Da, da. I sve, i kažu trudnice, ne možeš da odbiješ. Ne, pa to, to, to. I onda sve razmislit ću koje su mi to želje. Dobro. Ma nek si ti živa i zdrava. Naravno, su lepi, tako je lepo. Da tražiš ništa, svi će da ti ugađaju. I to je tačno. Sami će da je ugađaju. Evo, Mariću, ti ćeš i danas ugoditi u ovoj emisiji. Ako budem uspeo. Ako budem uspeo. Ako budem uspeo, da. Uspeće Petar. Uspeće Petar da zbrčka tu nešto. Da li je bolji partner? Ana, slušaj, ovo se odnosi i na tebe. Ovo je za žene pitanje. Da li je bolji partner onaj koji ume sa vama da potroši sve za jednu noć ili onaj koji planira kao ministar financija, ono, budžet, petogodišnji plan razvoja za narednu godinu i tako da. Nemoj da govoriti što. Ja to ne volim. To, pet godina, mislim, život je kratak. Mislim, život živimo danas, jel? Naravno... Pa ne, dobro. A meni je nešto kraći nego tebi. Da planiram, ali nikada nisam planirala. Ne ti, nego da li koji je bolji partner? Ono što sve pare potroši za jednu noć. Sve da potroši za jednu noć. Ko ume da potroši, taj ume i da zaradi. Prema tome, onaj ko se stisne, od njega nema ništa. I vidiš da Sanja nijedan petogodišnji plan realno nije uspeo. Uspeo, jasno. Ako je svaki naš ministar financija omašio, što ne bi svaki srpski domaćin upropastio svoju porodicu i sve potrošio za jedno veče. Za jedno veče, jasno. E, zašto muškarci, suprugama često govore da imaju manje para nego što imaju, a ljubavnicama se predstavljaju da su imućniji nego što će ikada biti? Znaš zašto? Zato što i tu važi ona narodna, dok te mamim, šećerom te hranim, kad domamim, i hleba zabranim. To je to. Zato su prema ljubavnicama. Čekaj, da vidim šta kažu ovi muškarci. Ajde, Aleksa. Muškaraci, brate, kaži. Pa ne, pa... Teško pitanje. Pa ne, to vole muškarci. Pa dobro, u tome ima istine. Ima istinu u tome. Ali ja mislim da je to samo zato što nekako... Mislim da nam je slađe ono zabranjeno voće i da nekako taj osjećaj rutine muškarci ne vole. Pa ti voliš pred ljubavnicom da se pokazujete da ste im ućni nego što jesu? Ne, ne, ja to ne radim. A ti to ne radiš? Ja to ne radim. Nego odavde. Ja čisto kažem ovako u ime muškaraca. U ime muškaraca. A reći mi... Ja nisam solventan za ljubavnicu pošto nemam pare. Pa mi student! Morat ću suprugu da pitam i neki fond za ljubavnice i za privatni život. A i ne znam koliko bi baš ona bila tolerantna. Vesna, ne verujem. Ona je apsolutno poznata kao izuzetna osoba. Ona je tolerantna, ona bi mi verovatno dozvolila iz ljubavnice. Dozvolila. Ne znaš što muškarci vole tako da se lažno predstavljaju. Znaš kao da imaju i ono što nemaju. Zbog toga sam to pitala. Pa i mi se lažno predstavljamo. Evo, recimo, da pitaš, a koliko imate kila? Ja bih rekla, 58. Još malo kao ja. Dobro, dobro, dobro. Petre, imaš li neki komentar na ovo? Nemam komentara za sad. Nemaš? U potpunosti se slažem. A kad dođu u kafanu tamo kod tebe, u tvoj restoran, eminentni, ovi muškarci, jel vole da se predstavljaju da im ucini nego što jesu i da naručuju tamo, ne znam, skupe šampanjce? Ne, mi nemamo takve goste. Vi imate samo fini svet. Samo fini. Porodični izlasci. Porodični, da. Ne, ima je restorana u koji sme da se ide s ljubavnicom. Jeste, to sam čula. U koji sa ženom. Jeste. I to je strogo podeljeno po Beogradu. Znači, to je tačno. Imaju ljudi mapu gde smeju da idu, gde je diskrecija zagarantovana i to je sve okej. Vidiš, oskudacija, diskrecija, vidiš sve. Generacija jedna, druga, sve mi je jasno. Aleksa,
Nema veze sa ovom pričom, ali svi su komentarisali kako si fantastično imitirao Beyoncé, pa na početku kako si fantastično imitirao Cecu Ražnatović. Šta ti je rekao tata? Tata, znamo tatu. Što smeš? Evo jedna tišina, ja ne znam. Pa ne, šta je rekao? Ja sam samo razmišljala kad bi ja svog strahinju gledala kako ovako imitira Beyoncé. Dobro, ti si to umetnički odradio, naravno, ali... Da. Pa znaš šta, ja volim da u principu mogu da izađem iz jednog lika u drugi i da isto tako dobro radim i muške uloge kao i ženske. On zna da je ovo show program. On zna da je to jedan spektakl, da trebamo da zabavljamo ljude. On je bio šokiran. Mislim, ako očekuješ taj odgovor, jeste bio šokiran. Pa ne očekuje ništa, baš me zanima kako reaguje. Jeste, bio je šokiran, ali je posle toga naravno shvatio da je u pitanju imitacija, da je u pitanju show program, da je u pitanju da se mi zabavimo isto onoliko koliko i ljudi kraj malih ekrana. Pa nije, znaš šta, ja verujem da kad... A što? Mislim, zato što je Srbija, ne, zbog okoline. A to je stvarno show program. Jeste, jeste. On je bio fenomenal. I meni, ne. Hvala puno. Pa znaš šta, ja mislim da je sa... Hvala. Možda je taj kostim za Beyoncé bio malo... Znaš šta smo svi primetili? Ja sam sedela nedavno u jednom kafeu. Nijem dobre noge. Svi smo noge komentarice. Ja sedim u jednom kafeu i slušam dve žene iza mene koje to pričaju da si imao bolje noge od svih onih balerina tamo zajedno. Stvarno si imao super noge. Duže igram balet od njih, pa to je zato. Ti si u Narodnom pozorištu baletan. Tako je, tako je. Ništa, naći ću baletana u Narodnom životu. A šta imao je bolje noge od Beyoncé? Da, od svih balerina na stage, ali boga mi od Beyoncé. Si ga gledao? Ana, jesam u pravu kakve noge imao? Da. Kakav lik. Ali ti si gledala noge, ja sam ga slušao kako peva. A, ja sam samo u noge gledala. Čekaj, Sanja. Nisam ja jedina, vidim da su njih dve gledale u noge. I Jovana i Suzana, nemoj samo na mene. Uopšte ga niste ni slušali, samo noge gledala. Ja, ja ti kažem nešto je slabo i peva. U toj pesmi baš i nisimo sa pevom. Da, dobro, dobro. Šta je privlačnije, ovo je pitanje opet za žene. Šta je privlačnije, a ja sam stavila ovde šta je erotičnije? Muškarac koji kada plaća račun, vadi karticu. Muškarac koji kada plaća, izvodi mnogo novčanica iz džepa, ono, znači ovako, buljuk para. Ili onaj koji uredno vadi novčanik, lepo složene pare, birka i daje. Šta je tako erotičnije kad sediš nekim? Pa meni je najerotičnija ona kartica, pravo da ti kažem. Još ako je zlatna. Da, još ako je zlatna, da. Oskudacija! Ako lako prolazi. Sve to kad ljudi koji vade puno para iz džepa, meni je to jako prostački. Kartica ne govori koliko imaš. A erotika je u nečemu drugom, nije baš samo u kartici. Dobro. Meni su za reklamu poklonili zlatnu karticu, ali ništa nisu bacili na račun. Tako da bih ja mogao da obmanem bilo koju Beograđanku. Ona bi pomislila da je kartica puna, ona je stvarno zlatna, lepa. Sija se. A na računu nema ništa. Čak tu karticu ne znam da bi mi primili. Ne, ali ja mislim da za Marića, ako bi neko želao ikada da opljačka, da mu uzme novčanik, posle ove emisije odustaje. Odustaje, da, ti si stvarno pravio. Znači, nema pare. Na karticama ništa. Ne, evo, kad izađem iz studija, verovatno će dobrojne priloge da mi da. Ovi Suzani će ti preći na tebe, verovatno. Pa da. Šta je erotičnije, Jovana i Ana? Čula si pitanje, Ana. Pa sad, ja se slažem sa Suzanom da tu nema erotike. Ali dobro, šta je privlačnije, kao gest? Pa možda je najlepše u stvari kada muškarac ti da svoju karticu i onda kaže izvadi iz svog novčanika onu moju karticu, pa... pa plati. To je mitično. Bravo! Privlačio. Kako vam napreduje to jelo? Možemo da probamo već? Sanja, nećemo valjda mi da je. To je to. Je angažovan u ovoj emisiji da neko jede umjesto nas. Plaće za to. Aleksa, probaj ti, ja voditeljka. Nije lepo posle punim ustima da pričam. Ajde, vidi ko hoće da će. Ana kuva, Ana služi, a za Petrom... srce tuži. Hoćeš još jednu kašu? Hoćeš još jednu? Treba će ti. Gladan si stop. Jo, jesi jela nešto od jutros? Jesi. Vidi, ja mogu... Ne mogu, hvala. Napred, nazad. Sad ću mi poslati. Kako je? Fantastično. Ajde sad da nam kažete šta ste spremili, Ana. Šta je bilo od sastojaka i onda... Ko kuva posle, Suzana? Badem. Onda... suncokret. Semenke. Pirinač. Malo belog luka, malo putera, malo peršuna, soli, maslinovo ulje. Sve ste to spremili za ovih 15 minuta koliko smo razgovarali. Vi ste genijalni. Suzana, znaš šta ćeš kuvati?
dopustit ću ga da me obavesti. To je njegova taktika. Zato ti kažem u poslednji moment. Šta ćemo kuvati, Petre? Petre, šta ćete kuvati sada? Pastu sa svinjom. Pastu sa svinjom? Znači sa slaninicom nekom. Znači, Suzana, ti tako deluje, s njom kuvaš slaninicu. Znači, da obećava nešto svinjsko i dobit ćemo svinjsko. I svinjsko da ćemo dobiti, da, da. I dobro. Ti si naravno pratila o čemu smo mi pričali. A reci mi sad, moram da te pitam za ovaj show koji je toliko komentarisan i tebe su mnogo komentarisali. Neki su čak rekli, čovječe, mi nismo znali da ona tako talentovana, tako divno peva. Gde si se ti krila sve ove godine? Da li je to greška u menadžerima uopšte koji se bave tvojom karijerom ili u čemu je tu greška bila? Ne, tu je greška što sam ja... Marić, te ovdje što da progovor kaže. Pa ne, nego ona imao taj hendikep, ume da peva i to nije za našu estradu. Izgleda. I zato je bila isklonjena i ovo šansa bila da konačno zapeva. Bolju reklamu nisi imala, Ana. Hvala puno. Ne, ja imam jedan... Jedan veliki problem što nisam jedna od onih koja će da se laktaju, koja će da gura prst u oko, koja će da stalno onako izaziva, da kažem, i okolinu i situacije, sve da budem u centru pažnje. Zato što sam veliki tremaroš i zato što... Čekaj, sad imaš tremu? Da, imam tremu. Vidim da malo nešto, da. Zumeju se ruke, jel? Da, ali... I jako je tanka granica, pogotovo kod nas, da kažem i naše zemlje na Balkanu, kad hoćete da ispadnete zanimljivi, interesantni i da budete pravi šoumen, često se desi da ispadnete, ako mogu tako da kažem, budala. Aha, tupavi. I nekako su uvek neke sporedne stvari oko mene pravile sliku o meni. To je moja greška, jer sam ja to dozvolila. A ovo iz privatnog života, te razlogište te ne. Da, jer ja nikada nisam pokazala koliko mogu i šta sve mogu, ali eto, ovo je idealna prilika. Sad smo shvatili svak. Kada ti čas, super si, baš si bila slatka. Tako da se sad potpuno posvećujem svim vrstama umetnosti, i gluma, i ples, i pevanje, i sve. Evo, možda budeš balerina u pozorištu, ćeš da i središ nešto? Ma kako da ne? Da, evo, ćemo ti središ možda koju emisiju da vodiš. Sanja, da li ti vidiš da je Suzana otpustila kuvar? Sad smo tek vidjeli u čemu je njena tajna, zašto toliki muškarci lude za njom. Zašto? Kuhinja. Kuhinja, Suzi. Ona je majstor kuhinja. Ne, tvoje stvarno genijalno izgleda. Malo ga probaj. E, ja sam osjećam, Suzana, ti mnogo voliš luk, jer meni je tako zamijen svoj luk. Bravo, Suzana. I crni i beli. Sve ste stavili. Svi ćete da jedete. Marić je oduševljen, konačno nije ovaj pirin. Dobro. Viš kako mudro Petar kaže, put do srca vodi preko stomaka. A ja kažem, životinju uvek treba prvo nahraniti. Onda manje ujeda i manje reži. Dobro, dobro, dobro. E sad, istraživanje isto u vreme praznika je pokazalo da između sreće i novca većina bira novac. Zato što ti obezbeđuje status u društvu, zato što ti usrećuje porodicu. Onda je motivacija da nešto promeniš, imaš neke nove mogućnosti. Sanja, se razgovara u tvojoj emisiji nešto osim o novcu. Večeras ne. Čekaj, a u svakoj emisiji samo novac. Pa ti si tako što si se zalomila u ovoj sezoni. Pa u svakoj emisiji, kad god dođe, ti odmah tražiš novčanu. Pa na šta ovo liče? Jovana, spasi me. Ja sam novčanik ostavio na garderobi. Ja moram da priznam, to stvarno nije tako. Ja sam prošli put gostovala u emisiji kada smo pričali o novogodišnjim poklonima i haljinama i šminkanju. Pa opet je to sve usko povezano. Za to treba novac. Pa ne, Sanju, osim novčanika, ništa ne interesuje ovoj emisiji. Pa ne, takva je tema. Pa da li ima neka osjećanja, neka razmišljanja? Evo! Ja kad bih pričao ono što mene interesuje, ja bih odmah bio izbačen iz emisije. A lepo te pitala, sreća ili novac? Ti si se odmah uhvatio za novac. Eto, bravo, hvala Jovana. Dao si odgovor. Ja sam dao da bi dostao u emisiji, da sam govorio o sreći, da sam govorio o nekim imaginarnim stvarima. Sanja bi rekao hvala na gostovanju, doviđenja. Ne bi. Nego sam ja počeo novcu na ovu uvarića. Počet ćemo da plaćemo uskoro. Da su i sreća i novac kratkog veka, brzo prođe. I sreća i novci se potroše. Treba u životu biti pametan, pa znati i sa jednim i sa drugim. Ti ko tetka Doka iz one Zamfirove, to je Doka. Ovo tetka Suzana kaže da kuva. Suzana treba da otvori katedru za srećan život. Suzana! Kako u životu uspeti, kako
s tim muškarcema izaći na kraj. Kako... Evo, imam ja to pitanje. Kako se odupreti sad ovoj potrošačkoj groznici? Je li ima neka terapija u ovoj praznične danje da se što manje troši? Ma ne, treba to ni raditi. Ja se ne odupirujem uopšte. Ma da. Stvarno. Pa šta radiš, Crni Aleksa? Imaš novca, šta radiš? Pa... Sve što imam i što nemam, je li to? To je to. Lucky cash. Ne, on je kao mađioničar. Treba s novcem kao mađioničar. Stvarno. Čas ga vidiš, čas ga ne vidiš. Ja moram da vam ispričam jednu priču, izvinite sad na ovu temu. Kako mi je valo ošte na pamet da vas pitam za terapiju. Nedavno sam slušala priču da postoje neke aplikacije koje se kupuju za mobilne telefone. Sad imaš aplikaciju za vežbanje, za hranu, ovakvu, onakvu. Ima neka aplikacija koju ovako staviš u uši i imaš neke nerazgovetne tonove, nerazgovetno neke reči. Ja sam rekla, dobro, zašto vam je ova aplikacija najskuplja, kad ja ovdje ništa ne razumem? Kaže, a, pa to je aplikacija terapija da se manje troši. I to je najposećenija i ta je najskuplja aplikacija. Kao staviš, nešto ti utiče i ti manje trošiš. Tako da, to je možda rešenje. Ali ako nekoga nešto čini srećnim, ako te čini srećnim da ideš u šoping i da potrošiš sve pare koje imaš, onda to radi. Ja tebi šoping terapija. Ja ne volim da kupujem. Da, pa da. Pogotovo mi koji radimo na televiziji, ti se non stop oblačiš i preslačiš. Tebe non stop kao lutku nešto te prekrajaju, stavljaju na tebe nešto, kosu ti šišaju, farbaju, haljine, cipele itd. A to žene ne razumeju. Pa da, svi misle jako blago njima, njih srede i njima je lepo. Mene to nervira i zato ja ne idem u kupovinu. Ja više volim da... Ne znam, da mi neko donese nešto i kaže, evo, ovo ima, ako ti se sviđa, to uzmi, ako ti se ne sviđa, da će ovo nešto drugo. Pa da, prošetaš, pa ako slučajno vidiš nešto, uđeš, kupiš to. Mislim da je najbolja terapija putovanja. E, slažem. Apsolutno se slažem. Da, slažem. Gde ćeš sad za novu godinu vidiš? Za novu godinu? Da. Pa vidjet ću. Šta sad? Pa vidjet ću. Idem kod Bilse malo da je... Da, pa ne. Barcelona je uvek u opticiju, to je zaista grad gde se stalno vraćam, kome se stalno vraćam, ali volio bih ih i da promenim, možda odem u Norvešku, na fjordove, možda obiđem nešto drugo. Ali jeste, bravo, bravo, jeste. Ali vidjet ću, sve je otvoreno. A reci mi, kako si sve snalazio onim štiklama? Koliko si nosio kad si cecu imitirao? O, 12 sati. 12, čovječe, ja nemam da hodam u 12, a super si bio. Naučit ću. Jesi vežbao kod kuće? Pa jesam, kuvao sam jaja, pržio sam ručak, pravio sam isto oko beli luk. Sve si radio u štiklama? Pa da, morao sam da radim zato što meni nije bilo, mislim, bilo mi jako teško da hodam uopšte, kamoli da silazim niz one stepenici i sve to, ali dobro, cipele posle za Beyoncé su bile toliko sa manjom štiklom da mi je bilo stvarno kao kućne papuče. Ma to sam znala sad, neku 20 ti nabavim za ovo kuvanje, nego ne znaš da kuvaš. Ne znam da kuvam. Ne, nama baletskim igračima je definitivno... Mnogo lakše da se popnemo nama, muškarcima, da kažemo, da se popnemo na štikla, pogotovo ljudima koji su igrali i u kabarejima i u pozorištu na terazijama. To zaista dosta znači. Da, ma odličan si. Ja sam se oduševila, super si. Ima neka terapija ili i da teram dalje, ne nešto mi... Samo putovanje. Samo putovanje. Rad. Terapija da se odupreš šopingu. Da radiš. Da radiš, da zaboraviš da je nova godina. Ja imam taj problem što tokom praznika više radim i da nemam kad to da potrošim. A, pa dobro, to jeste. Tako da je to super terapija. Rad, dobro. Mariću, ima neka terapija za manje trošenje. Sad da kažeš ljudima su bio aplikacija da kupuju. Siroma, bio siroma, ostao mučenik, radio, video. Da od rada nema ništa i nastavio da radim. Pa to je strašno. I nastavio da radim. I nastavio da radim. I čak uživam u radu, a to vide i ovi... I čak uživam u radu. Vlasnici tih televizije. Pa ti nude sad neke angažmane. I oni vide da ja u tome uživam i da bi ja to radio i za džabe. I oni to koriste. Dođi malo kod nas. Dođiš malo kod nas. Što ne bi došao malo na Pink? Za džabe kuvaš, za džabe zabavaš. Ja i džabe gostujem kod tebe u emisiji. Kad sam ti uzela novčanik na ulazku u studiju. Pa uzmeš mi novčanik i ja sad ću. E sad, ti si rekao da ništa ne pitam o osjećanjima. Sad ću da postavim jedno pitanje. Slušajte, šta se to dogodi u braku, odnosno u zajednici, ne mora da bude brak, pa žene pristaju i na seksualni odnos, ne samo zato što vole svog partnera, nego zbog nove kožne garniture, da bi ga, što se smete, vidi ove se pronašle, zbog nove kožne garniture, da bi ga ubedile da uzme kredit ili da bi mu saopštile da su napravile veliki minus na kartici. Zašto? Ja ti još ne mogu odgovoriti jer ja nisam u braku. Da, ja sam u braku, meni je to... Nisam to nikad služila kao servis. Ne, pa to mi je toliko, mislim, banalan odnos da nema teksta. Jeste, ali mi su se pronašle žene, da. Pa nije, žene su se, ja mislim, isto nasmijale kao što smo i mi ovde šokirani tim pitanjem. Jeste šokirani? Ja sam ovo pronašla na forumima u Srbiji, verujte mi. Verujte mi. To je čitava polemika bila. Mislim, ne kupuje tebi neku garnituru. Sanja, ja toliko volim žene
da mi je mrska svaka istina o njima. Ja, Marić, ali da vam kažem, ja sam ovu priču o garnituri imala u bračnom sudi. A sad mu tapšete, ja? Oni njega obožavaju, on je obožavano lice. Ovu priču... Samo vas slušam. E, Suzana, tebi sam htjela se obratiti. Samo vas slušam. Zašto žene to pristaju? Zašto, šta se to dogodi u braku? Zašto pristaju? Zašto muškarci pristaju? A? Bravo. Pa čekaj, stani, molim te. Prostitutka onda. Pa jes, ja sam tu imala tu priču u bračnom sudijama. Najlakše reći prostitucija u braku. To ne po... postoji, da se razumemo. Da je muž uvek glavna prostitutka, je tako? Nije, može da bude i žena. E, čekaj, stani, ajde, zavisi. Izvoli. Ali seks je uvek jako privlačan, zar ne, Petre? Znao što sad se plaši. Mogu mi da probate uvek. Seks je uvek privlačan i veoma od dobrovolji partnera ili partnerku. Molim? Pa da. Prvo hrana, pa onda seks. Čekaj, seks pored šporeta, je to... Pa jeste kuhinja... Mariću, ako to nisi probao, onda ništa nisi uradio. Nemoj da lagiš. Ja sam život promašio. Nemoj da lagiš. Ja sam mislio da se na šporetu kuva. Sad, da ti kažem... Ali Suzana, ovdje kao narodni prosvetitelj otkriva novo uživanje. U šporetu. Na šporetu. Na šporetu, izvini. Ne samo na šofre šajmi, nego na šporetu. Ako hoćeš novu garnituru, ako hoćeš letovanje tamo gde ti hoćeš, onda moraš malo da odobrovoljiš muža. Šta je tu loše, molim te lepo. Isto tako ako hoćeš da mu natrljaš nos, da ga kazniš, onda kažeš, e sad nema ništa mesec dana. Pa ko izdrži, a? A? E, pa zar nije seks u stvari odličan način da uradiš, da odluči ono što ti hoćeš? Gledam, Ana ćuti, nije prisutna. Jovana je zinula šoka, svi su zapanjeni. I kakve ja dobijam sve ideje dok kuvam. Pa Petra. Kuvanje u stvari jako podsticajna aktivnost. Inspirišete, da. Šta ste skuvali, recite nam dok ja pređem s ovog seksa na sledeće. A? Zadrži se na seksu. Nemoj, pusti pare. Nemoj novac seksu. Slušaj, mi smo se prisjetili dobrih starih dana od pre godinu dana. Dobro. Pre nešto više od godinu dana ja sam izašla iz kuvanja. Dobro. Posle 60 snimljenih emisija. Bilo je tu uvreda, bilo je tu šala, bilo je svega i svačega. Dobro. Ali smo se jako dobro upoznali i naučila sam mnogo toga što stvarno sada primenjamo. Čemu služiš pored? Čemu služiš pored, da. Kada smo kuvali pre godinu dana, izašla je moja prva knjiga. Jeste. Neukrotivo srce. A sada je izašla druga i opet smo ti jako čporeta. Tako da, evo, izvoli. Viđemo se za godinu dana. Da, ponovo kod mene. Treća knjiga. Izvoli, ovo je za tebe sa lepom posvetom. A sad ćemo da vam poslužimo ono što smo skuvali. Kuvajte još malo, imam samo jedan minut za moje goste. Dobro? Možete? Ajde. Možete, dobro. E, slušajte još da vas pitam. Kažete u vreme praznika novac najveći stres. I to ima veze s osjećanjima. Stres je isto osjećanje, da se razumije. A novac je osjećanje za tebe. Ja se sad pravdam za svako. Čekaj, najveće osjećanje to je novac kod tebe. Ako ja razumem ovo emisiju. Stres. A opet nešto oko novca, jel? Da, jeste, Marić, služi sad. Više nije seksu. Šta bi vas u ovom trenutku najviše zadivilo da vam neko pokloni u vreme praznika ispod jelke? Ste razmišljala? Mislim, jao, kako ne? U kešu, jel tako? Ma, Marić, bre, pređi na Jovanu, malo, molim te, mene pusti. Ja sam trudna. Za kuću da mi neko stavi pod jelku. Šta, šta, šta? Tapiju za kuću. Tapiju za kuću, dobro. Ne za uzim. Aj, sad dajte svi. Jovana, ti si razmišljala. Pa jesam razmišljala. Aj, šta bi te zadivilo ti neku poklon? Dobro, trudna si, pa možda ima veze s tim, ali... Pa može nekoliko stvari. Ajde, kreni. Željko gleda, želje se ne odbijaju. Da, želje se ne odbijaju. Ona će preko televizije da poželi, a čim se završi emisija... Dok dođe kući, to mora da bude kod jelke. Ma kakvi na izlasku iz Pinka. Na izlasku iz Pinka. Saška i Vikica pakom gore. Jedan voucher za neko putovanje. Voucher za putovanje? Da. Koja destinacija? Da ti ja nešto pomognem. Ma, mislim, znam ja tačno gde hoću, da. A smiješ kad si trudna da letiš? Pa ne. Da. Možda nešto to zamiješ. Mislim, smiješ, ali... Do sedmog, da. Pa dobro, nećeš biti. Pa nego taj X faktor nam smeta mnogo. A, jeste. Ali se završava sad oko nove godine? Pa sad su live-ovi.
Završava se u februaru. Tamo kad ja budem u sedmom mesecu. Da se porodiš, da. Pa dobro, da ti kažem. Ali tačno je bilo... U stvari, znaš šta bi voljela, evo sad razmišljam? Voljela bi da odložimo tu jednu emisiju. X-faktor. Jednu emisiju X-faktora. I da ja odim na to putovanje. Znači, treba mi i putovanje i odlaganje. Evo, Marić će mu baš tim ustraženje. Pošto trudnice se ne odbijaju tako. Da, pa to. U stvari, ovo je sad nekoliko poruka šaljem. Aleksa Jelić ili Marić neko trče na Željkovo mesto i to ti svi gledaju sad. A imam jedno pitanje. Da li je tačno, skoro su rekli, Jovani je trudna, ne, Jovani je muka, nekako, Željko je muka. To stvarno ste imali tu fazu? To se često dešava da muškarci doživljavaju trudnoću svojih žena. Ne, mi imamo fazu već nekoliko godina da nas u isto vreme boli glava. Rodili ste se na isti dan? Nismo, ali imamo 5 dana razlike. Ne, muškarci uvek teže u trudnoći. Tako kažu muškarci, to se sećam. Tako da imamo mi te faze da su nam iste stvari. Isti simptomi. Nam smetaju i iste simptome imamo, tako da verujem da su i njemu mučnine sad prošle. Nije mu porastao stomak, nije to? Nije se ugojio, dobro, nije. Mada mu svi kažu da su se skoro svi muškarci iz našeg okruženja ugojili u trudnoćama. Da, i to više nego žena. Da, da, znači, obraćamo pažnju sad kad budu bili ovi lajvovi. Šta je uradio, dobro. Nemojte mnogo. Ne, ima onaj stočić, tako da nije prvo. Ispod jelke. Ana, Aleksa, imate... Šta bi te zadivilo? Dođeš ti sad kući, a ono ispod jelke? Pa ja bih ispod jelke voleo sada da probam taj novi šporet i te sportske aktivnosti koje sam malo pričali. On čuti. Mali Aleksa, uopšte nije naj. Mali Aleksa. Da. Veseljak. Ne ovaj. Veseljak. Ne, ja ću se složiti sa Jovanom, zaista. Putovanje. Dobre. Meni, posle svih ovih napornih sa devojčicama. Emisija i treninga i svega, mislim da bi mi stvarno prijelo jedno putovanje. Prijelo bi mi putovanje. Nikola, naglasi. Nikoli kaži. Naglasi, možda sam i trudna. Trudniti se ne odbija. Možda sam trudna, prijelo bi mi putovanje. Da, bravo. Ja bi najviše volio da se odmorim od sebe. Od sebe da se odmoriš? Dosadio sam već sam. Jel da? I da ti ja dam neki keš, da kupiš neku aplikaciju. Da mi daš neki keš i da ja... Kad bi mi neko oplatio, ja bi odustao od sebe. Stvarno, man? Ma da, niko ne nudi. Bilo bi ti pre bez veze. Uf, znao bi ja sa sobom šta. Prazne glave. Šta bih ja prazne glave radio? Pa to bi bio potpuno novi život. Novi život, ja ovako mnogo znaš, mnogo čitaš. Puna mi glava, svašta mi se vrzma po glavi. Svašta, dobro. Znači, meni treba luftiranje glave. Luftiranje glave? Da. Kad bi ima neka metoda, to bih odmah... Ima, zove se lobotomija. Ja sam to metaforično. Moram da vam kažem, sad niste se pronašli, niste kao prosečni Srbi, uopšte niste u tom fazonu. Znate zašto? Kaže ovako, pokazuje da mi u Srbiji u proseku trošimo 50% iznad svojih mogućnosti u ovo vreme, zahvaljujući kreditima i karticama. A znate šta je najprodavanije u vreme praznika? Televizori, dvosedi, nakit, odeća, aparati za meranje pritiska i knjige. Logično. Da. A žene imaju isti komentar i napravili su skoro istraživanje koji su to najgori pokloni koje jedna žena možda dobije ispod jelke. Znači da vam kažem koji su. Koji? Najveći broj devojka kaže da je cveće najgori poklon da ga dobije za novu godinu. I on ne, pa to je divan poklon. Te vama je divan, dobro. Slušaj, ti su za komentariši. Ti zaista veruješ u te ankete? Pa ne, ja volim da pročitam. Ti stvarno misliš da je to istina? Pa ne, ali ovo devojke pišu, slatke su. Pa to je za lako verne. Pa ne, pa čekaj, šta ti slatke devojke osim cveća? Za lako verne, eto ja sam takva. Lako verne. Povodljiva i lako verne. Pa čekaj, Sanja, pa. Povodljiva nisam. Slušaj sad, Marić, ovo se odnosi na tebe. Ne voli kada muškarci kažu poklanjam ti sebe, zar ti to nije dovoljno? Pa uglavnom je dosadio već da. Jasno, jasno. Onda nešto manji procenat kaže da je najgori poklon za novu godinu novac, nakit, vino, hrana. Šta si to prvo rekao? Pa veži. Igračke i seksi šopa. I onda igračke za dete i igračke za kućnog ljubimca. Ima nešto što je vama najgore ili ništa od ovoga nije najgore? Najgore? Da, bre. Ako da je najgore? To je sve super. Pa to sve najbolje što su mogli da izmisli. Prave žene svog muža smatraju kućnim ljubimcem. Ne treba i drugi. Jao, dobro. Ima neki najgori poklon ili nema? Nemate najgori poklon, nema? Ne.
Ja kažem šta daš, daš. Ja znam jedno. Ja sam znala jednog koji je ovako doslovce mi rekao. Ajde. Sve ću ti dati. Dušu ću ti dati. Samo pare nemoj da mi tražiš. E, znam i ja neke... Pa vrlo brzo sam ga zaboravila, znaš. A, to je bio neki partner. Sve mi traži, samo nemoj... Pa dobro, od njegove duše baš nije bilo neke vajde, znaš. A sad si se razvela. A pare nisu bila loše. Nisam se razvela, nisam bila udata za njega. A, nisi bila... A, imala sam ja dobrog muža što se toga tiče. Jel da? Evo, pred svima kažem, imala sam muža koji je bio... Kavaljer. I ja samo takve i gledam i takve i tražim. Vidi, Petar se smeška. A i znao je da kuva. Znao je da kuva, tako da Petre, nemoj da se smeškaš. Suzana je sada single. Jesi single sada? Molim? Jesi single? A, nisam kako single. Ja nikad nisam single. Nikad nisam single. Ima čak i lista čekanje. Ima. Mogu ja da... Lista čekanja je veća nego na jato u okaciju. Ti si meni najbolji PR. Daj da te poljubim. Tako, srećna ona žena što tebi ima. To treba, vidiš? Reci joj preko televizije da ne bude kasno. Srećna si Vesna Radosinović. Ovakvog čoveka. Od zlata da praviš. Tebi radi taj PR, a mene nacrni ovdje, da samo pare volim, ništa drugo, strašno. Pa dobro, ti stvarno s tim parama navalila, navalila. Pare, pare, a para nigde nema. Šta bi ti s tim parama kad ne znaš parama? Pa kojim parama? Pa ne znaš, samo pričaš o nekim parama. I da ih imaš, šta bi radila s njim? Pa ne znaš parama. Ja ne znam stvarno šta bi radila. Da znaš parama, imala bi. Slažem. I to da. To si dobro rekao, to si dobro rekao. Petre, ja bih te sada pozvala da objavim... E, divno to servirate. Možemo li to da mi vidimo u kadru kako izgleda? Petre, ja bih te zamolila dok ja odem po poklone za moje goste, prave poklone, da ti kažeš šta ste sve tu skuvali. Tu bolje Suzana kaže. Suzana, reci šta sve ima tu dok ja donesem poklone. On nije ni kuvao, ti nisi gledao. Ništa, ja ne vidim. Suzana je preuzela koman. Ja sam razmišljao šporetko. On je uključio. On je razmišljao šporetko. Ovdje ima malo servinske slaninice. Dobro. Onda ima malo belog luka, malo crnog luka. Ima dosta peršuna koju ćemo staviti na vrh. Dobro. Šta ima još? Ima naravno ovih, kako se zove? Penne. Penne. Penne, da. Penne rigate. I ima soli. Ja sam solila, a Petar je samo kolutao očima. Kaže, aman ženo, dokle više. Ja, to izgleda fenomenalno. Suzana. Suzi, jeste spremni? Od Suzane bi probao sve. Ne, ovo je domaćica. Izvini, Ana, ali Suzi ga je servirala za sve pare. Porčiću od Marića. Molim lepo. Vidiš ti šta ti je generacija. Pogledaj ti kako je to. Pazi, samo nemoj da srušite tu vas. Hvala, daćeš mi posle emisije još nešto da probam. Ana, molim te. Ne nadaj se mnogo da ću ti dati to da probaš. Jeste mi razvoje pili nešto pre emisije, izvini. E, ovo izgleda genijalno. Hvala puno. Ja kao da sam se poslužila, Suzi. Izvoli, pa evo, neka ti miriše malo. Neka mi miriše, nek se malo nerviram. Jako je dobro. Stvarno divno. E, kakav je ukus? Začujemo Suzi i onda ćemo te... Suzana. Jel' dobro, a? Kako je? Odlično. Znaš šta, treba sve kamermani pitati, kamermani su uvek pojeli sve ono što sam ja kuvala. Čak i kad sam dobila najmanja ocena. Ne bi ja bila najbolja koleginica kad ne bi dala kamermanu da proba. Izvoli probaj, molim se. I da kažeš kako je, hoćeš? Dobro. Suzi i kamerman je probao. Imamo još jednog muškarca u kadru. Odlično. Molim ću samo da ponovi kako najmoćniji muškarci... Dana zapiše. Ne, nego najslavniji, najmoćniji, najbogatiji Srbi ne znaju šta su izgubili ako im je Suzana izmakala. To je moj komentar. Ja se slažem, ja se slažem. Suzi. Hvala. Ne, Marić mi je otkrio da najviše voli u vreme praznika da sprema lovačke šnicle i ćurku. Ne, a ne, to nije za praznik, to za svaki dan. A za svaki dan, izvini, molim se. Za novu godinu moram nešto specijal. Divno. Da nam kuva, brati, jedan muškarac danas, slažete se, da. A vi sledeće da mi kažete, šta je vaša teza kad vam je budžet na izmaku snaga, a to je recimo uvek negde ovaj decembar mesec, udri brigu na veselje, ili ima ono, nemoj da brigaš, kako ide na pesma, život se stara, da nije ljudi, kako? Dok bude ljudi, bit će i para. Ili recimo imate neki plan B kad treba da potrošite ono što nemate. Ajde, Aleksa, od tebe. Pa ja uvek imam taj plan B, nevjerovatno, koliko uvek mogu da potrošim ono što nemam, ali
Pa, ako bi mogo da biram, to bi bilo Udri brigu na veselje. I šta pevaš onda kad ti je najteže? Polomiću čašu od kristala. Od Miroslava Ilića, možda si imitira? Stvarno? Eto to tvora? Pa jeste, jeste. Mešamo tvoje vođenje emisije. Ali koliko sam te shvatio, ti zaista misliš da je srce novčanik? Nisam ja to rekla. Jel piše to tako? Ne. Aleksa, nije to rekao. Učinilo ti se samo. Učinilo ti se. Izgleda da je dobro poznan. Jovana, šta radiš? Imaš ono Udri brigu na veselje ili koji je fas? Ja prvo mislim da bi novac imao u životu i da bi ti novac stizao, mora da se pravi taj neki protok. Znači, ne možeš da držiš stalno stisnute šake i da ne daš i da štediš. Pa da, to mora malo da... Mora da cirkuliš, tako je. Znači, ja trošim dokle god imam i onda čekam. A, znači nemaš plan B? Dobar ti te izgovor. Da su nas nema za trošenje. Mora da cirkuliš. Mora samo ne trošiti. Mora da se potroši da bi opet došao. To je ta energija. Ako si prvom životu, kad si stisnut i kad si cicija, ništa ne može da ti se dobro vrati. Ja prvo ne volim cicije prema sebi da budeš cicija, pa onda ni prema drugima. Tako da ja sve što mi se u trenutku radi, a tiče se novca, ja to radim. E sad, ako dođe do kraja, na kraju smo. Jasno, jasno. Šta spremate? Jednu laganu seljačku pastu, italijansku. Seljačku? Tako je, da. Idealno za ovu emisiju. Ide puno maslinovog ulja, ide puno paradajza. Dobro. I lagano se kuva. Glavna fora je, da kažemo, u svemu tome, što će pasta samo da se malo kuva vodi i ostalo... Šta to znači malo? Koliko minuta? Dva minuta. Samo dva minuta? Samo dva minuta, a ostatak u sosu ide. Neće da bude živa. A beli luk? Pa kuvaćemo je dok i ne skuvam. A beli luk? A beli luk? Si potrošila sa. Nema beli luk, nije ovo više beli luk. Jasno, jasno. Slušajte još ovo pitanje. Ko je i kada vama pevao i koju pesmu u kafani i bili ste srećni do neba, a niste imali ni dinara u džepu? Sad će mi život. Stvarno? O, si ti on romantičan? Jeste tako uvijek romantičan? Jesi, da. Te polomiću čašu, vidite, stvarno? Jesi. Dobro, zapamtiću. Jel imaš neku pesmu? Pa dobro, Željko, verovatno neku. Ja onu njegovu ljubav i obožavam, samo da znaš. Da, ali mi kad smo u kafani, on obavezno naručuje, nisi znala da te voli. Stvarno. Čekaj, koja je to beše pesma? Izvini sad ja. Nisi znala da te volim, da za tobom duša vene. Još jednom te sada molim, ne vraćaj. Jel to tamo? To je tamo. Mislim, ja bih volila da je opet. Dobro. Rekao da nisam pogrešila. On to naručuje. A šta ti naručuješ? Da njemu ugodiš? Pa tu naručujemo jedno drugome. Tu pesmu najviše volimo. A njegovu koju najviše voliš? Njegovu najviše... Ludak kao ja mu je genijalna. Pa možda ljubav. To ja sa Strahinjom isto volim. Šta? Ljubav ili Michelle. Da. Fenomenalno. Gledamo tebe. A pitaš mene za... Ne, pitam nju, nego kaži me se tebi sviđa. To sam tela sledeća. Kako da ne, ali ako bi morao da biram... Nisi imao ulogu da nje. Nije ljubav stvar. Nije ljubav stvar. A ja bi Lane moje. A ti bi Lane moje. Ja bi... E, pa smo se podijeli. E, ja se. Još da nije... Pa ja. Ana, jedna pesma da u... Miljacku. Odlično. Odlično, da. Ana, ostavljaš i srce i novčanik u kafani i sve kad ide ta pesma. Je li uz Željkovu pesmu ili... Ne, neko. Pa ne, vidim da su svi... Pa ne, sad smo za asocijacija pa onda. A dobro, Željkova pesma Dodir leđo leđo. Aha, dobro. E sad možemo da... Sad možemo u drugu, može? Da. Od kad smo se upoznali. Kako? U stvari te oči... Tako beš, Tozovčeva. Od kad smo se upoznali, volim te, volim ja. A, znam ko je. Pa lijep. E, opet ste to predivno servirali. Mariću, pogledaj, molim te to. E, ovo je tako kvalitetno. Da, divno izgleda. Da nismo ga stavljali u čaše, nego na kašike, kao za lek. Kao za lek, ja. Sirup. E, s obzirom da je tema koliko nam je novca potrebno za sreću, ti ne bi novca, tebi samo hrani. Misliš da bi ja sad ovo mogla? Jao, domaćica, moram da odjavim. Pređi na Aleksu. Pa da, ja neću da odbijem. Normalno, normalno. Vruće, a? Bravo, bravo, ispekao si se. Ovako, bravo je. Pa se dobro. Vruće, naravno da hoću. Naravno da hoću, samo da se vruće. A reći kakve, polako vruće. Hvala. E, dok vi degustirate ovo Marićevo, tvoje, kako je, samo nam reci ukus? Odlično je. Odlično je, da. Ja moram samo da vam se zapravim, da vam kažem da ste bili divni. Petre, puno ti hvala i u ovoj emisiji što si nam ulepšao emisiju, kao i svaku do sada. I ja da vas pozdravim u ime prijatelja ove emisije. To su Imunitea, stimulator efikasnijeg imunosistema, Alta Moda, boje za kosu italijanskog proizvođača Alfa Parf i Oral Flux, rastvori kompanije Actavis za lep i zdrav osmeh. Jesi dobro? Da, bit će odlično. Odlično.
Bravo, Marija. Puno vam hvala svima. Lepo se provedite za novogodišnje praznike. Vidimo se i naredne subote u isto vreme. Prijatno večer.